Hvala na Ilić na uvodne reči na ovom podsjećenju evoluciji ovog fenomena, a mi sad prelazimo na ovaj korenski deo panela i da za početak predstavimo naše sagovornike, naše paneliste. Krenut ćemo od ove strane, tu je Anđelko Vojsavljević ispred produkcijske kuće Work in Progress, Marija Lero i Mode Production, Jelena Trivan u svojstvu predsjednice upravnog odbora Filmskog centra Srbije, Aleksandar Aleksonić, Clockwork Production, Milomir Marić ispred televizije Happy i pridošao nam je Igor Turčinović, direktor Pink Film International Studios u Šimanovcima. Evo, da se nadovežem na ovo što smo čuli od Dani Ilić, pa ćemo krenuti upravo od regulative. U ovom prvom krugu pitanja, a bit će ih dva, prvo pitanje za Jelenu Trivan, i da vidimo sa vaše tačke gledišta, znači sa tačke gledišta direktorice upravnog odbora, predsjednice upravnog odbora Filmskog centra Srbije, koliko je u ovom trenutku i po tom pitanju Srbija konkurentna ovom neposrednom geografskom okruženju, budući da se dosta snima stranih produkcija i u Rumuniji, Bugarskoj, Mađarskoj, Hrvatskoj, i da li u doglednoj budućnosti ima nagovešta dopune izmjena regulativa koje se tiču ove stvari? Pa ja sam ovdje da pružim pogled sa druge strane, za razliku od Ane, to je kako je srpskim filmadžijama u odnosu sa državom i kako je za njih okruženje i koliko se trudimo da im to okruženje popravimo. Činjenica da je 18 puta veći budžet nego što je nekada bio, jedna prosta činjenica je da ne tako davno, 2016. godine i 14. godine, izvinjavam, smo imali 5 filmskih konkursa samo tokom godine, sada 27, da sada imamo 10 miliona evra na raspolaganju za srpske filmadžije, govori o tome koliko su se stvari dramatično promenile kada je reč o odnosu države prema srpskom filmu. Ono što izaziva ovaj fenomen su sledeće posledice. Da, ono kao što rekao smo, nema više ozbiljnijeg filmskog umetnika i ekipe koja nije uposlena, da nema ozbiljnijeg filmskog autora koji nije dobio neku vrstu pomoći od strane filmskog centra, da nema segmenta kulture koji nije ljut na film i filmadžije, s obzirom na to koliku podršku imaju od strane države, i da nema značajnijeg festivala trenutno na svetu na kome nema srpskog filma. I da imamo produkciju filmova koja je bila na nivou velike Jugoslavije, koja je brojala 20 miliona stanovnika, mi ih sada imamo 6 ili 7. Tako da su to zaista impresivni rezultati koji otvaraju neke nove izazove. Država daje mnogo novca, to dovodi do toga da se kvalitet svakog novog konkursa smanjuje. Nekada je mnogo velikih igrača apliciralo za mnogo mali novac, a sada već, kao što rekoh, nema gotovo da nema uposlene ekipe. Dovodi do toga da je izrada filmova sve duže i duže, s obzirom da veće producentske kuće imaju po nekoliko projekata, a naranije su se borile za jedan. Dovodi do poskupljenja proizvodnje s obzirom na to da su uposlene sve ekipe, ali i do novog fenomena da su uposleni glumci. Te jedan naš kolega iz upravnog odbora, producent, koji je hteo da snima remake ili nastavak Kamiondžija, ne može da nađe dva popularnije ili poznatija glumca koji bi mogli 6 meseci da odvoje za snimanje. Dovodi do toga da na festivalima kao što je Berlin mi računamo uvek na nekoliko nagrada, ne samo jednu. I da naše filmadžije sada već imaju budžete filmova koji će se moći da se bore za državne podsticaje zajedno sa strani. Ono što predstavlja izazov u narednom periodu, to je da ta velika suma novca, koja je još desetostruko veća, ako se uzme u obzir činjenica da filmovi koji su podržani od strane Filmskog centra, uglavnom dobijaju dodatna sredstva i prerastaju u serije zahvaljujući Telekomu i RTS-u, nekada i privatnim kućama, ali ja govorim, tako da je budžet od strane države i državnih kuća ogroman i to zahteva da se napravi infrastruktura i resursi, da ti budžeti budu dostupni svima, da kontrola tih budžeta bude adekvatna i da smanjimo broj primjedaba na račun filmskih komisija i način dodeljivanja sredstava. Nikada neće svi biti srećni, to je sasvim sigurno. I trenutna talasanja u filmskoj industriji, što se uvode strožije norme i red sa stalnim pozivanjem na to, nekad je bilo lakše, govori o tome da država izdvaja veće sredstva, ali za to traži konkretne rezultate. I da
u buduće neće moći da se dešava da filmovi koji dobijaju novac kao komercijalni filmovi sa komercijalnim potencijalom imaju 2 ili 3 hiljade gledalaca. Nego to moraju da budu pažljivo odabrani filmovi koji će vratiti ljude u filmske sale. Ono što je važno još da napomenem, da osim proizvodnje filmova je jako važno da filmove neko vidi. Da vratimo publiku u bioskopi. I kao filmski centar mi radimo Noć srpskog filma, sarađujemo sa distributerima, ali srpski filmovi nisu tako privlačni i obično ih Cineplexi izbacuju iz repertoara posle 7-10 dana i stavljaju hollywoodske blockbustere. Način da ih vidite, kao što su veoma skupi istorijski spektakli, kao što je Kralj Petar ili Zaspanka, a da ne pričamo o dečijim filmovima, koji jedva da uđu u repertoar, je da se nađu u televizijskoj produkciji, da se pretvore u seriju, da se prikazuju kao televizijski film. I druga je neki drugačiji vrsta saradnje nas i bioskopa. Zajedno sa Ministarstvom kulture mi radimo na digitalizaciji i opremi bioskopa u Srbiji, da svi oni budu opremljeni da mogu osim Cineplexa da budu osposobljeni da prikazuju te silne filmove koje mi snimamo. Prošle godine smo snimili 60 filmova raznog metra, da ne bude nejasno da su samo igrani. I pokušavamo da dođemo do toga da u Beogradu napravimo salu srpskog filma, gde ćete svaki dan, u svako doba, moći da pogledate neki od filmova iz novije produkcije, titlova na engleski jezik, i da konkretno kao stranac, turista, građanin Srbije koji voli srpske filmove, možete u svakom trenutku to da pogledate. Kao i da podrška domaćim festivalima bude značajno veća. Podsećanje radi, bez ikakve kritike, divno je što Srbija daje novac za nagrade na regionalnim festivalima, ali je činjenica da ona do sada, Filmski centar Srbije, nije davao novac za nagrade na domaćim filmskim festivalima i da u tome mora da učestvuje. Kada je reč o regionu, i tu ću završiti, trenutno je jedna ozbiljna regionalna trka u toku. Ovo što radimo mi, rade i naši susedi. Govorimo o ulaganju u domaći film. Ne govorimo o poreskim olakšicama. Tako da, iako Srbija u ovom trenutku ima najveći budžet u regionu za domaći film, i budžeti ostalih zemalja nisu zanemarljivi, i naša Republika Kosovo u ovom trenutku izdvaja 4 miliona, što je ogromna suma novca, 4 miliona evra, imajući u vidu na kapacitete, na broj stanovnika i slično. I da svi pokušavaju na jedan unifikovan način, kao i Srbija, da sprovedu izvesnu kulturnu politiku kroz filmove, da promene predstavu o sopstvenim zemljama, da otvore neke društvene fenomene, i to je jako važno. U tom smislu je jako važno što smo mi u Filmskom centru otvorili novi konkurs za debitante, kako se mladi autori ne bi bili unapred diskvalifikovani sa velikim imenima. Otvorili smo konkurs za dečiji film, koji je stalno nekako ostaje u zapećku u odnosu na druge, i za filmove sa nacionalnom temom, baš o tome vodeći računa da za mlađe u publiku je od čitanja knjiga, nažalost, to prijemčiviji način da nešto nauče o svojoj prošlosti. I za, pored ovih filmova o Prvom svetskom ratu koje sam pomenula, tu će uskoro biti film o košarama, o bombardovanju, ali i neki filmovi o značajnim društvenim fenomenima kao što su Šavovi, nagrađivani na Berlinskom festivalu, koji govore o krađi beba. Još jedan važan segment koji obeležava čitav region, to je da u ovom trenutku postoji jedan vrsta medijskog i političkog rata u regionu, naročito kako se bliže izbori na Kosovu i u Hrvatskoj. I jedna fenomenalna saradnja kada je reč o filmadžijama i koprodukcijama, i da svi u regionu sada već producenti nužno računaju na sredstva iz susednih zemalja kada snimaju film, jer više ne postoji ni bojazan da se to neće desiti, da neki od srpskih filmova ne može da dobije podršku u Crnoj Gori, Hrvatskoj ili Makedoniji, i obrnuto. S tim što smo ove godine proširili polje delovanja, pa imamo koprodukcije i sa Iranom, sa Kinezima i čak sa afričkim državama. Ali suštinski, naš target su susedne zemlje, i zato ne treba da čudi da na Pulskom festivalu, uprkos onolikom medijskim problemima i pompi da će film General o Antigotovini pobediti, zapravo nagradu dobije koprodukcije sa Srbijom i srpska glumica,
zato što su takvi vetrovi kada je reč o umetnosti i mi prolazimo neke barijere koje politika očigledno ne uspeva. I samo da kažem da za kraj, 13% našeg BDP-a dolazi od kreativnih industrija. 13%. 70% ljudi u tim kreativnim industrijama su mladi. I vrlo je jasno onda gde je logika države, zašto toliko daje za film, jer osim uticaja na kulturnu sferu, osim uticaja, osim promene imidža sopstvene države, ovo je i ozbiljna industrija, kako sama reč kaže, koja zarađuje velike novce i privlači velike novce u Srbiji. Hvala, Jelena. Evo, Anđelka, kada se osvrnemo onda na ovaj aspekt ove teme same ovog panela. Sa vaše tačke gledišta, nekoga ko često radi sa stranim produkcijima i servisira strane produkcije, koliko je ovaj postojeće regulacije, postojeći zakonski okvir, koliko je komotan za tu vrstu saradnje? Hvala Ani što me podsjetila kroz šta smo prošli jedno 5-6 godina. Bilo je jako teško, mogu vam reći. Od toga da kad bi čuli da je Srbija, da nije Sajbirija, da su mnogi odustajali da dođu do toga da sada stvarno više nemamo taj problem. Ovi podsticaji su na granici da budu ok. Uvek je bolje više, ali mi sa ovim možemo da funkcionišemo. Naravno, Mađarska ima 31,5%, Rumuniji imaju nešto 35%, iako još nikog nisu isplatili, što ja koristim svaki put da podvučem i kažem. Ovaj skok na 30% za veće projekte, ja se nadam da će privući i ove nove platforme, Netflix, Amazon i ostalo. Iako mi za sada nemamo kapacitete za njih, to je, ja mislim, sad sledeći problem. Hoće da dođu, imamo podsticaje, ali nemamo dovoljno ni studija, ni filmskih radnika. Kako ćemo to prevazići, ja stvarno ne znam. Ja u svojim ekipama, kad god radim nešto, ja uzimam ljude koji su prvi put tu da se obuče i brzo, dovoljan je jedan ili dva filma da ljudi steknu neke osnovne skills, ove veštine, da. Tako da ja mislim prosto radeći da će se uključivati novi mladi ljudi i samo u zavisnosti od toga kako rade, penjati se i dolaziti do značajnijih projekata. Ja mislim da stojimo dobro, što se mene tiče. Iako, ono što je problem, nije samo problem ovde, nego se u celoj industriji dolazi do promene. Skoro da nestaju independent filmovi. Sve što se radi, radi se već sada za platforme, a nama su dolazili ti manji. Tako da, ja sam pre dve godine imala 7 projekata, prošle godine 3, ove godine verovatno isto samo 3. Dok ne budemo imali studija da možemo da privučemo veće projekte, malo smo u problemu, ali ipak je bolje nego što je bilo, to je sigurno. Hvala Anđelka. Aleksandre, da se nadovežemo, pomenuta je Kina u ovom uvodnom izlaganju, ali vaša kuća koja radi sa raznim produkcijama, nekako je najprepoznatljivija u ovih nekoliko godina, mislim da je uključena. Najprepoznatljivija po saradnji sa indijskim filmskim radnicima i film na kome ste vi radili, Uri, dobio je 4 indijska Oscara i imao je gledanost od 80 miliona gledalaca. Pa kako se te tačke, znači u konkretnom smislu, kako vam izgleda čitava ova priča? Prvo bih htio da kažem nekoliko kratkih ovakvih observacija na temu kakva je situacija kad se mi kao zemlja, odnosno mi kao filmska industrija Srbije, nađemo na nekom terenu gde neki producent iz inostranstva u stvari treba da odluči od 190 zemalja koliko ima u svetu, dođe snima kod nas. Dakle, mi smo tu u jednoj utakmici sa svim drugim državama, sa svim drugim profesionalcima u svetu i to uopšte nije lako. Zašto je ovaj podsticaj toliko značajan? Pored toga, mi smo recimo i prethodnih godina, sad je malo situacija teža jer su cene i kod nas povećane, ali mi smo sa cenama mogli da pariramo recimo zemljama u regionu, Bugarskoj, Rumuniji i pre nego što je podsticaj uveden. Ali strani producent kada zna da država nema podsticaj, oni smatraju da ta država nije film friendly, znači da država na najvišem nivou
na nivou vlade, nije shvatila filmski biznis kao jedan važan biznis za državu i nije donela odluku da će pored tog samog podsticaja davati i pomoć pri dobijanju dozvola, da neće policija prekidati snimanja koje je bučno i tako dalje, tako dalje. Tako da taj film friendly aspekt je u stvari ključan, a podsticaj, koji je apsolutno važan, je samo dodatak. S druge strane, jedan moj prijatelj jednom prilikom rekao, kaže, pa zašto, kaže, država troši pare poreskih obveznika na film, kaže, treba da se grade škole i obdaništa, što svakako treba i što je sigurno važnije od filma, čak i svi ovde ćemo se složiti. Ali šta je činjenica? Film, a i kreativna industrija uopšte, su jedan izuzetno, su najviša forma izvoznog proizvoda. Zašto? Pa zato što jedan filmska ekipa, jedan strani investitor, kako ga mi prepoznajemo kao kroz ovaj sistem podsticaja, on dođe u Srbiju, potroši za nekoliko meseci 1 ili 2 miliona eura i šta iznese iz naše zemlje? Ni srpske maline, ni repromaterijal, ni drvo, on iznese jedan hard disk. Dakle, ceo taj novac, cela ta investicija je ostala u našoj zemlji i ona prolazi kroz našu ekonomiju više puta. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, oni prilikom tog boravka troše dodatna svoja sredstva, jer to su i producenti, i glumci, i imućni ljudi, i ostaju u hotelima, izlaze po restoranima. Dakle, ekonomija, taj deo koji mi ne subvencionišemo, dodatno ima impuls, jel tako, od te strane ekipe. I ovo što je Zoran sad rekao i što je Anđelka pomenula, ta promocija u svetu koja apsolutno ne bi nama, Srbiji, kao jednoj maloj evropskoj državi, bila dostupna, da 50 ili 70 ili 100 miliona ljudi negde vidi nešto što je snimano ovde u nekim lepim enterijerima, eksterijerima, neku lepu zemlju i kaže, wow, pa dobro, ajde možda da odemo u tu zemlju bolje nego u neku drugu i tako. Tako da to, to su ti razlozi zašto je taj ceo program tako važan. A opet Srbija kao zemlja, iako smo mala zemlja, da tako kažemo, imamo vrlo interesantnu geografiju. Mi smo kao jedna, ja tako makar objašnjavam Indusima, mi smo kao jedna Evropa u malom. Imamo veliki glavni grad koji može da glumi bilo koji evropski grad. Mi smo snimali i London, i Pariz, i Prag, i Cirih, i imamo tu i Beč, može da se snima u Beogradu, a jeftinije nego tamo. Na severu zemlje imamo vinograde, imamo Vojvodinu koja može da odglumi i Toskanu i jug Francuske i bilo koji deo ta Evrope, a opet na jugu imamo planine koje su vrlo zgodne za snimanje, često snimamo tamo jer su nešto niže nego Alpi, Stara planina, Kopaonik, Tara, a imamo stvarno vegetaciju fantastičnu i netaknutu prirodu u tim našim nacionalnim parkovima. Dakle, u jednom krugu, a opet imamo i Novi Sad, koji je jedan grad koji izgleda ta viša austro-ugarska arhitektura, tako da u jednom krugu od 300 km od glavnog grada, od aerodroma, od centrale gde su i hoteli, gde je smeštaj, strani producent može da snimi razne geografske i aspekte koji mu odgovaraju i da konsoliduje jedno snimanje, umesto da leti u 4-5 zemalja, da snimi to kod nas. Što se tiče Indusa, oni su, ja se sa njima šalim, ja kažem, srećom, dovoljno su daleko, nikad nismo ratovali sa njima, ali vrlo su simpatični i lepo i mi smo stvarno srećni što to je sad najveća filmska industrija na svetu i negde onako sveti gral za svaku zemlju da privuče njih. Naravno, tu pomaže mnogo što mi za indijske državljane nemamo vize, to je isto jedna stvar koja je uvedena pre nekoliko godina, koja njima puno znači, oni su u nekoj zoni, kao mi kad smo imali Schengen, pa za druge zemlje treba viza, ovde su jako sretni. Drugo, mi smo gostoprimljivi kao narod, ja uvek kažem celoj našoj ekipi kad pravimo neki sastanak pred početak nekog snimanja, kažem, pre svega mi smo svi ovde domaćini, a oni su gosti, znači tretirajte ih kao neko ko bi vam došao iz inostranstva u vašu kuću, pomozite, nemojte da se ponašate kao sad samo oni su nas iznajmili, mi za njih radimo, ajde da budemo pre svega dobri domaćini, mislim da to uspevamo. A sa druge strane, da se vratim na ovo konkretno pitanje, sam podsticaj, kao i svaka stvar koja je novo uvedena, je jako dobar zato što smo iskoristili znanje iz drugih zemalja, kako druge zemlje su, mi smo to modifikovali, prilagodili i on je vrlo efikasan, što je najvažnije, jer svi strani producenti uvek pitaju, a kad ću ja dobiti te pare nazad? To je ono ključno njima da taj financijski deo se zatvori, to kod nas za ovih 7-8 projekata koje smo mi radili ide jako brzo i jako efikasno
I to je jako dobro. Ja smatram da treba, apropo ovog filma Uri koji je bio, da uvedemo, i to je predlog, da uvedemo u sam podsticaj još veću promociju Srbije. Jer, na primjer, taj film koji je ratni, to je neki sukob između Indije i Pakistana u Kašmiru, oni skoro da u svojim promotivnim aktivnostima nisu pomenuli da su od 46 dana, 41 dan, znači ceo film je praktično snimljen u Srbiji, ali oni su to malo radi verodostojnosti samog filma i priče koju pričaju da se događa tamo, oni su to pričali, ali mislim da treba da kada tražimo, kad već srpska država sad sa 25% i 30% praktično finansira četvrtinu nečijeg filma, bez ono, no questions asked, ne mora da bude ni da se događa u Srbiji, ni ovo, pa mogu makar malo više da nas promovišu i da kažu, pa to smo snimali tamo. Eto, to je ovako ukratko. Hvala. Marija, imamo slobodno. Samo želim da svima bude jasno, jer se stalno priča o tome kako država daje. I to ne zvuči baš najbolje. Država samo vrati deo toga što neko donese. Ja na jednom malom primeru objasnim zašto je to dobro za državu. Mi odemo i rentamo nečiji stan za 1000 eura i platimo 200 eura poreza. I država manje više to vrati i ona je skoro na nuli. Sad je 25 pa se povećalo. Ali je taj čovek koji je zaradio tih 1000 eura otišao i kupio nameštaj i država je odmah profitirala od PDV-a na taj nameštaj. Pa je, ne znam, taj nameštaj neko pravio pa dobio platu, pa je i tu su došli poreze i doprinosi državi. Tako da je ovo je odličan posao za državu. Ovo nije država daje, jer stalno država voli da kaže evo mi vama dajemo. Ne, država samo vrati prvi stepen zarade, a posle toga, Ana, jel ti sam u pravu, uzima. Tako da, samo da se zna, država ne daje. Država vrati deo toga što stranac dođe i potroši. Hvala na pojašnjenju. Kad smo već kod Indije, Marija, da popričamo malo o produkciji na kojoj je tvoja kuća radila. U pitanju je su bile servisne usluge za jedan kineski film i prilično zamašnu produkciju. Pa kako je to izgledalo na nivou saradnje i je li bilo nekih prepreka ako po strani ostavimo te kulturološke relativitete između Kine i Srbije? Pre svega, dobar dan svima. Dobar dan svima i zahvaljujem se što sam pozvana da učestvujem na ovom panelu, jer mi je zaista zadovoljstvo, pošto sam pre svega od panelista određenih i učila ovaj posao. Tako da to iskustvo sa kineskim partnerima je u stvari dovelo do ovde gde zaista imam šta da kažem u odnosu na taj rad sa njima. Ne mogu da izostavim te kulturološke razlike zato što su one zapravo bile nekako najveći izazov uopšte u toj saradnji, obzirom na to da sama činjenica da nekome ne možete sa lica da pročitate šta misli, to je, mislim ne šta samo misli, već onako prilično imaju, mi Srbi smo specifični po tome, po izražavanju emocija, dok su oni onako dosta hladni, ali naravno, mislim, sve to posao i biznis, tako da mislim da je to bio jedan od najvećih izazova kako uopšte sarađivati sa nekim ko je toliko usmeren na svoje tržište. Međutim, direktor firme Emaut produkcije u kojoj ja radim, Bogdan Petković, on je bio na Silk Roadu, na festivalu u Fuzhou i tamo je dakle došao do kontakata gde su oni predstavili njima projekat koji su želeli da snimaju u Beogradu. Tako da u tome jeste specifičnost u stvari zato što je taj projekat od samog početka nazvan Belgrade Escape. E sada postoji pozadinska priča zašto je to tako. Takođe je jedan od razloga taj je zato što su oni znali da je bombardovana kineska ambasada za vreme NATO-a 99. ovde kod nas u Beogradu i tada je njima je ljubav prema svojoj domovini nalagala da oni dođu da budu nekakva moralna podrška. Tako da su Kinezi u to vreme 99. godine dolazili u Beograd čisto da podrže svoj narod. I otuda i nastala ta priča, tako da su oni negde pronašli Beograd kao pravu lokaciju za snimanje i došli kod nas da to i ostvare. Međutim, u samom početku veliki problem, moram da kažem, jeste bio taj engleski jezik koji oni ne govore dovoljno dobro. Tako da u tim pripremama, kada smo morali da komuniciramo putem e-maila, to je bilo jako nezgodno. Trebalo onako čitati između redova, razmišljati šta je ko tu hteo da kaže, da li smo se dobro dogovorili ili nismo. Naravno, kada smo ušli u neposredne pripreme, angažovali smo prevodioce koji su nam mnogo pomogli. Ali opet, kada pravite dogovor, jako je važno da se dogovor ostvari na nivou 1:1, da znate tačno šta ko misli, šta smo potpisali na kraju krajeva. Tako da to zaista bio jako veliki izazov.
I mislim da je takođe posebnost u toj saradnji bila ta što oni imaju potpuno drugačiji sistem rada. Ja sam radila na mnogo evropskih projekata, američkih, domaćih naravno. Nisam imala prilike da radim do tada na azijskim projektima, tako da je to za mene onako bio ovaj veliki poduhvat. Ali oni su, na primjer, spremni da rade 7 dana bez prestanka. Dakle, da snimaju film dok ga ne snime. Praktično da im i vreme odmora bude 3 ili 4 sata, što je nama potpuno nezamislivo. I tu naše tržište zaista diktira neke kriterijume koji su, po mom mišljenju, veoma važni, zato što ostajemo pri tome da nam je bitan kvalitet, da sačuvamo ljude, da se ljudi ne preforsiraju radom i tako dalje. Tako da kod njih ne postoji plaćanje prekovremenog sata, što je kod nas prilično strogo definisano danas. Pa smo oko toga naravno imali duboke polemike, ali smo se na kraju zaista oko svega dogovorili. Ne bih vas sada zamarala svim ostalim pojedinostima koje su razlike, svakako su razlike jako velike, ali na kraju smo stvarno uspeli da ostvarimo... Da prevaziđemo i da napravimo stvarno super saradnju i dan danas smo zaista u kontaktu i čekamo tu premijeru. Evo za Igora Turčinovića. Igore, koliko ste vi zadovoljni, mi ćemo podaviti mikrofon, koliko ste zadovoljni opsegom i uposlenošću Pink Studija u ovom trenutku, a kada su strane produkcije u pitanju? Pa, ja bih pozdravio sve prisutne pre svega, zahvalio se na pozivu. Bila je jedna slična ovakva konferencija pre jedno 4 godine, neki od prisutnih panelista ovde su bili i tada još nije bilo tax incentive i tada smo sve vreme na panelu pričali šta sve gubimo i šta bi sve mogli da dobijemo i zašto je glupo što nemamo ovaj zakon. Sada, par godina kasnije, mi u stvari pričamo šta smo sve dobili, Ana je to lepo prezentovala. Znači, bili smo u pravu mi koji smo bili za incentive i nisu bili u pravu oni koji su ga kritikovali. Ali moj utisak je da se stvari odvijaju mnogo bolje nego što smo mi i pretpostavljali da se odvijaju. Naime, kritičari tog zakona, to jest te uredbe, su govorili da je to dobro za filmske radnike, a nije dobro za filmske autore, što je donekle i tačno. Recimo, oni ne angažuju reditelje, snimatelje i ove above the linere i glumce i tako dalje, ali to nije skroz tačno. Sada se snimala jedna serija da će se snimati šljiva filmovi i C kategorije, pa i to nije tačno. Snimaju se dosta ozbiljne stvari kod nas. Da će se snimati glupe reklame, pa ni to nije tačno. Snimaju se vrhunske reklame, to mogu reći po iskustvima koje imam kod mene u studiju, pre, 7 godina, pre uvođenja zakona, zaista su snimali onako malo skromnije reklame. Sada dolaze, vrhunske švedske, finske, američke, francuske reklame, najnoviji model Renaulta snimljene kod nas u studiju, potpisuju se NDA-evi, dolaze jako, jako poznate faci sveta sporta i umetnosti, za koje mi čak ne smemo ni da kažemo da su bili kod nas u studiju, pa se onda ovi iz obezbeđenja zgranu kad vide, sad mogu ja kažem, Miku Hakinena, na primer, na Portinici koji dolazi igra, rekom, ovi kažu, pa evo ga ona, ja kažem, jeste, ćuti, tu je došao da snima, ali smo vam pričam i tako dalje i tako dalje. Filmovi koji se snimaju su sve kvalitetniji i kvalitetniji. Dobrih stvari koje su se desilo da uđenju zakona ima toliko da bi mogao pričam sat vremena, ne bi dozvijem toliko vremena. Naš konkretno studio u Šimenovcima je eksplodirao, ja mogu reći. Mi snijemo jako mnogo, sve vreme smo puni, to nije bila situacija pre 6 godina, kolege znaju. Problem je, ovo što je pomenula koleginica, sada fali filmskih studijskih kapaciteta, a ranije nam je i naš studio bio previše. Zvarili su prazni neki studiji. Tako da je to jako dobro. Ono što bih voleo da kažem je da recimo serija Outpost koja se emituje na američkom National Networku NBC-u, čini mi se, možete je gledati kod nas, ako imate onaj sci-fi kanal, druga sezona se snimala kod nas. Tu ne samo da smo mi pružili servis, tu su naši tipovi Srbi, dakle, na IĆ, bili reditelji toga. I to je stvarno fenomenalna stvar, ja ne znam da li ima takvih slučajeva u regionu. Snimatelj, direktor fotografije te serije je bio isto naš tip Igor Šunter. To su sjajne stvari. Znači, oni nisu došli kod nas samo da uzmu puku radnu snagu i puki servis, oni dolaze sada da angažuju i naše umetnike, naše umetničke saradnike. To je nešto što mi nismo čak ni očekivali, a evo dešava se. To je ono što je jako dobro. Da, kako bih rekao, kažem,
ima mnogo više para nego što je bilo i to je dobro, snima se mnogo više nego što je bilo i to je dobro. To je podiglo i domaću produkciju neverovatno. Ja sam sada snimao jedan domaći film podržan od filmskog centra. Klinci su preuzeli američku terminologiju, mi smo ranije govorili radno naređenje, oni sada govore, ne znam, call sheet, ne znam, ja ulazim u kancelariju, tu piše green room, to su sve termini koji su preuzeti, koji su oni naučili radeći na američkom filmu. Jednostavno, naši filmski radnici postaju iz dana u dan radeći na stranim produkcijama sve bolji i bolji. Ne znam, oblače se kao ti Amerikanci, druže sa njima. Ta vrsta, kako bih rekao, razmjena energije, to je nešto što je zaista fenomenalno. Hoću reći, kada bi nam ostale privredne grane bile kao kinematografija, ne znam, da bi nam bio kraj. Eto, to je moje viđenje situacije. Hvala, Igore. Milomire, vi ste ovdje ispred televizije Happy. Ja sam ovdje u svoje ime. U svoje ime, aha. Dobro, Milomire ja kad sam snimao film, ja sam ga snimao svojih privatnih para, nikakve državne poticaje nisam uzimao. I sljedeći put kad budem snimao, morat ću neke tuđe pare da nađem. Ali vraćam se na jedno vreme kad je Beograd, odnosno Avala film, zaista bio novi Hollywood i 60. godina stvarno više je doprineo taj film i koprodukcije emancipaciji te zemlje nego taj politički režim Josipa Broza Tita. Na isti način Italiju je od neorealizma Cinecitta dovela do Dolce Vite Federica Fellinija. U međuvremenu ti filmovi su počeli da se snimaju u Zagrebu. Taj san o srpskom Hollywoodu u Avala filmu završen je prilično ružno kroz jednu aferu sa Ratkom Draževićem koji je bio big boss tog projekta. Proglašen je za lopova, da najlepše glumice vodi na 100 srpskih rukovodilaca, samo zato da bi se filmska industrija i koprodukcije preselila u Zagreb. I najveći filmovi posle snimani su u Zagrebu u produkciji Jadran filma. Iz tih koprodukcija izašao je Branko Lusti, koji je od direktora filma Boško Buha došao do 3 Oscara. Schindlerove liste, filmova Ridley Scotta, i to je snimano dugo u Zagrebu. A ovdje sve je to popljuvano i od Avala film nije ostalo ništa. Ovo je drugi pokušaj da se u Srbiji snimaju svetski hollywoodski filmovi. Pred 10 godina u Crnoj Gori vidio sam neke engleske turiste koji su tražili Hotel Splendid iz filma Casino Royale James Bond, to je ova druga verzija sa Danielom Craigom da igra jednu malu epizodnu uvozu, Lazar Istovski. I oni nisu mogli da nađu. Ovaj Hotel Splendid koji je spektakularan i vrhunski, jedan od najboljih na Jadranu, to nije bio taj iz James Bonda, jer je taj Splendid iz James Bonda bio i u Karlovim varima. I tada oni su, tamo se pominje Crna Gora, Montenegro, sve, ali i onaj voz, i onaj hotel, i onaj kazino je iz Karlovih vara. Sada će više Dubrovniku doprineti snimanje serije Igra prestola nego to što je nekad Dubrovnik bio jedna oaza renesanse u pokorenom slovenskom svetu u tursko vreme. Mi smo prespavali i pad Berlinskog zida i humanizam i renesansu i mnoge nesreće su se preko nas odvijale, ali evo ja se sjećam baš u ovom hotelu, bili su smešteni, tad nije postao ni Interconti, ni Hyatt, Jugoslavija je tek bila u zametku i upravo u ovom Metropolu dolaze su velikani svjetskog filma. Kad je nama Francis Ford Coppola pričao, kaže, pa ja znam, ovdje sam ja bio, ovdje sam ja kao mladić krenuo u filmsku karijeru, kaže, ja sam bio pomoćni scenarista u filmu Radoša Novakovića, Operacija Tićijan. Mi za taj film nismo ni znali, a on je nama pričao. Ovdje u ovom hotelu nekad je čekao posao kod Ratka Draževića, Orson Welles, kad je bio eskomuniciran iz hollywoodskog filma. Jedan put ovdje pojavio se Roman Polanski posle filma Nož u vodi, pojavi se i pošalje Ratko Dražević, Baju Šaranovića i Mila Đukanovića, Kršne Crnogorca, dovedu tog Romana Polanskog u
kancelariju Ratka Dražića, koja se nalazi ovdje u blizini. Centar Avala filma je bio tu u Aberdareve ulici gdje se nalazi televizija. I pojavljuje se Roman Polanski i Ratko Dražić ga izbacio iz kancelarije. Kaže, ne može ovako mali čovjek da snima film. I u takvom vremenu mi smo uspevali da napravimo veliki biznis. I čak i danas u bankrotstvu Avala film dobija neke tantijeme od čuvenih svjetskih filmova koje je snimala. Ali Avala film je doprinjela da se razvije naša srpska kinematografija. Zahvaljujući vrhunskim studijima, imali smo tada i montažu, imali smo color laboratoriju, sve. Ranije su filmovi morali da se ko zna gdje razvijaju u okruženju. Čak to se dešavalo i 80-ih, 90-ih i 2000-ih godina gdje nije imalo gdje da se razvije film, morao u Bojani film u Sofiji ili u Budimpešti. Ja vjerujem da će ova nova avantura sa stvaranjem srpskog Hollywooda biti uspešnija od one Ratka Draževića i mislim da je kulturološki taj dodir sa velikim svetom pomogao onoj Jugoslaviji. Čitava jedna mlada generacija upoznala je preko hollywoodskih zvezda Zapad. Neki su bili i žrtve tog sna o Zapadu i otišli su u Pariz. To je ta generacija o kojoj sam ja snimao seriju Lepi i mrtvi, to su Stevica Marković, Miško Milošević, neki su stigli do Hollywooda i tamo su tragično završili svoje živote jer su se opekli u tim gradovima svetlosti. Oni su stigli do Alena Delona i njegovi žena, do predsjednika Francuske Georges Pompidou, do njegove žene i to ih je koštalo života. Ja verujem da ova pomoć države će biti i biznis, ali će pomoći i emancipaciji oklevetane Srbije, stvorena je u međuvremenu crna legenda kroz ove ratove i sad će biti u situaciji mnogi svjetski umetnici da vide šta je Srbija, da vide srpsko gostoprimstvo i verujem da će u nekim filmovima Srbi ponovo biti dobri momci. Mi znamo šta je sve snimano dok su trajali ratovi 90-ih, kad Goran Višnjić, nijedan srpski glumac nije hteo da igra tu ulogu, kreće da baci atomsku bombu na Ujedinjene nacije. Verujem da više nećemo biti loši momci, koji je nekad igrao i Šerbeđija u hollywoodskim filmovima. Nadam se da će biti uspeh. Hvala mi, Omir. Evo, u ovom drugom krugu morat ćemo onda da budemo koncizniji zbog završnog dela ovog panela. Jelena, pošto ste ovde ispred Filmskog centra Srbije, da pomenemo i to. Kako vidite Filmski centar Srbije, baš Filmski centar Srbije u središtu priče o podsticajima i gde vidite mogućnost da Filmski centar više uradi na tom polju ili da bude vidljiviji? Pa, mi imamo jedan formalni deo vezan za strane produkcije i podsticaje, veći deo toga se obavlja u Ministarstvu privrede, imajući u vidu da je reč o finansijskim transakcijama, ali naravno da smo mi tu da pomognemo uopšte srpskoj kinematografiji. Iako se u Filmskom centru govori najčešće kao o zlatnom džaku novca koji se raspodeljuje na razne strane, i što nije sasvim netačno, jer ste ovde videli u Aninoj prezentaciji da osim zvaničnog budžeta uvek ima još nešto plus. Mi se uvek nađemo tu zajedno sa Vladom Republike Srbije kada se neki neočekivani projekti za državu dese, čak i neki koji se snimaju u Jordanu, u Kini i tako dalje. Ali sa druge strane mi smo dužni da napravimo ovo što nedostaje filmskoj industriji i u ovom trenutku smo pokrenuli veliki broj radionica u kojima osposobljavamo naše umetnike da rade na način onih iz sveta i da se ponašaju na način onih iz sveta. Kad kažem ponašaju, to znači da znaju da apliciraju za različite fondove, da znaju da budžetiraju, da znaju da opravdaju sredstva, da znaju da rade sve one stvari koje jedan međunarodni producent, direktor filma ume. Mi nismo, naravno, Filmska akademija da možemo da produkujemo kadrove, ali možemo da ih osposobimo za, ili da ih doškolujemo za ono što su novi uslovi rada i tržište. Možemo da napravimo bioskopsku mrežu na čemu radimo, da se ti filmovi vide i strani i domaći. Možemo da učinimo svoje procedure strožijim
i transparentnim, da svako danas može da očekuje da dobije državno sredstvo bez obzira što ne pripada ni jednom filmskom lobiju i nema tu vrstu zaleđeni od jednog udruženja i možemo da pomognemo na tome ozbiljno da se Srbija kao filmska destinacija, to je jedna tačka, i dva, da se srpski film ozbiljno promoviše u svetu. I naše prisustvo na najvećim festivalima, Berlin, Cannes, Venecija, Sarajevo, Locarno, nije sad bitno i svetski i domaći, i plus dani srpskog filma koje organizujemo u velikom broju zemalja, upravo imaju to za cilj. Tako da sve ovo što ste vi danas ispričali, predstavnici Filmskog centra na industriji delu, na različitim filmskim festivalima, prezentuju Srbiju kao filmsku destinaciju. Hvala, Anđelka, da se dotaknem barem kratko one važne dimenzije. Da li jedna uspešna saradnja, jedna uspešna produkcija funkcioniše u smislu portfolija da vam otvara nova poslove? Da li zbilja dobijate nove ponude, nove pozive nakon što, evo, film Crawl je dobro prošao američkim bioskopima Plan? Prešli smo 75 miliona. Da, to je deo gde vi možete da kažete. Da, mislim, ja se nigde ne reklamiram, sve poslove dobijam tako što me neko preporučuje. Ja sam prošle godine uradila 60 budžeta, ove godine sam prešla 50. Znači, radeći budžete, pomognem producentima da vide koliko će da ih košta film ovde, pa onda oni idu, šopuju i dalje okolo da bi došli do te cifre, obično čak ni ne urade te filmove, ali preporuče. Tako da od usta do usta je bar to kako ja dolazim do projekata. Ali hoću samo, pošto pričamo o našim ekipama, moram da kažem. Naravno, ne svi filmski radnici, mnogi još moraju da uče, ali postoji bar jedno, dve, tri ekipe koje mogu da rade bilo koji studio film bilo gde na svetu. Mislim, samo je moja firma napravila za 11 godina 40 filmova. Oni su radili sa jako dobrim HOD-evima ili ti šefovima sektora i naučili su šta je standard Amerike, Engleske, bilo koga. I oni stvarno mogu da rade bilo gde. Njihov engleski je perfektan, oni znaju papirologiju jer je veliki deo filmskog posla, ne samo kamera i set, nego papirologija, i znaju svoj posao. Imamo neke sektore koji nisu dorasli stranim ekipama, ali tu dođe neko, potpomogne i oni mogu da budu drugi ili treći u svom departmanu. Ono što nam se nažalost dešava je da nam ih kradu. Ti koji su jako dobri dobijaju pozive u Nemačku, u Mađarsku i mislim imamo problem da ih zadržimo ovde, ali dobro, dolaze novi. Mislim da je to dobro, tržište rada se uspostavlja, mislim mi ćemo da podižemo cene dok budemo mogli da budemo konkurentni. Jednog momenta nećemo moći, pa će i filmski radnici shvatiti da je to taj neki nivo u određenom momentu koji mogu da zarade. Mislim da je to sve ok. Devojka koja je radila kod mene je sada šef u Netflixu za servisne produkcije i vendore za Evropu, Aziju i Afriku. Znači, oni ovde radeći na stranim projektima stvarno ispeku zanat i mogu bilo gde da rade. Ja naravno patim kad bilo ko ode, ali dobro, dođe neko drugi. To je život. Marija, je li su stigle nove ponude ili novi pozivi iz Kine? Ne mogu da se pohvalim time. Bilo je kolega koji su verovatno od usta do usta isto tako došli do nas. Međutim, moje mišljenje je da oni neće baš tako lako doći putem preporuke. I već mislim da je upravo tema ta koja određuje gde će oni snimati. Kao što sam rekla da je Beograd u naslovu filma, isto tako neke kolege danas sa Kinezima takođe rade na projektima koji su verovatno remake-ovi određenih projekata iz prošlosti koji su jako popularni u Kini. Tako da to je moje mišljenje, ne kažem da sam u pravu, ali mislim da njih tek tako neće naše tržište dovući. I dalje smo možda za njih Sibirija, nisu baš 100% sigurni gde smo, ali konkretno mislim da će da nas odvede daleko taj projekat. Evo, ako ništa drugo, svetsko prvenstvo u košarci u Kini, pa kada izađe taj film, pa onda postoje sigurno razlozi kako možemo da postanemo popularni za njih. Eto, i turizam je takođe tu.
ali mislim da moram da kažem da je nama takođe dolazi do ostalih kolega iz ostatka sveta ta vest, tako da evo na primjer sada u produkciji Emote je rađena jedna velika reklama koja je došla do Los Angelesa, do velikog festivala kao jedan od konkurenata za, za nagradu, tako da takođe to je neka od linija gde može da se spomene da ako, smo, ako su i Kinezi snimali kod nas, može bilo ko drugi. I mora i drugi. Aleksandra, ajde da podcrtam ono što je pominjeno i na jučerašnjem panelu i danas. Dolazi do pitanja da li ima dovoljno filmskih radnika u Srbiji i da li možda stižemo blizu tačke u nekoj dogodi u budućnosti da će morati da se uvoze filmski radnici. Zbog ovog obima produkcije. Da. Već uvozimo. Kako da kažem, ima prostora za jedan suzdržani optimizam. Mi smo, postavljeno je, dakle, ovaj ceo program i filmovi dolaze, vraćaju se. Ovo što je Anđelka rekla, taj... svuda se svi znaju, ja to kažem, čak i u toj, i u Indiji koja ima ogroman broj stanovnika, opet to je kao kad bi rekao iz Srbije išao u Togo da nešto radi tamo i kad neko sledeći bi hteo da ide, taj bi pitao, znaš nekog, i uvek oni nađu tog nekog koji je već ovde bio i ako ne, mislim da smo mi svi onoliko dobri koliko je dobar poslednji posao koji smo uradili. Jer ako neko ode odavde i kaže, nemoj da ideš tamo, nije ti isplaćen podsticaj, ili nije bila dobra ekipa, ili nije nešto bilo kako treba, ovaj će da kaže, pa dobro, idi u Rumuniju, Bugarsku, idi bilo gde drugde. Tako da je to jedan veliki pritisak i sa te strane da svaki posao bude određen na najvišem nivou. Mi imamo već nedostatak filmskih radnika, što je, kao što je Ana rekla, jako dobro. Zašto? Pa zato što znači da su svi zaposleni i imali smo faze u poslednjih 10-15 godina kad filmski radnici apsolutno nisu imali posla i počeli su da otvaraju ćevabdžinice i butike jer jednostavno nisu se snimali filmovi. Sad mi imamo kontra problem, dakle imamo više projekata možda nego što možemo da iznesemo i to je sledeći veliki problem koji može da nam se desi, da, koji je, da kažemo, dobar problem, na kome svi, koga smo svi svesni, što je isto važno, a to je da dođu dva ili tri velika projekta u isto vreme u zemlju i da jednostavno mi nemamo kapaciteta da to izguramo ni fizički sa našim ljudima, ni prostorom, jer smo za sada usmereni na Studio Pink. Hvala Bogu da je on izgrađen u to neko vreme kad možda i dalekovido je gledao Željko kad je to pravio, jer je prvi godina bio relativno prazan, tako da moramo da pazimo, moramo da edukujemo ljude, mora više ljudi da se angažuje, što je isto dobro, ali sve zajedno mislim da je jedna dobra faza i za filmsku kinematografsku industriju kao privrednu granu koja donosi velike profite našoj zemlji i za domaći film koji direktno korelira sa tim, jer zbog ovih većih troškova stranih produkcija, imamo i veće budžete za domaće filmove, a s druge strane, što je Igor rekao, veliki je transfer znanja. Naši ljudi rade na nekom filmu, stranci dođu, potroše pare, donesu neku novu opremu, a koje ovde nema, stekli su to znanje, to se onda primenjuje i na domaćim filmima, tako da sve u svemu, ja se nadam stvarno da i druge grane industrije, pogotovo kreativne industrije, mogu da se u ovom smislu usmeravaju i da budu neki brend Srbije u svetu. Igore, da li vaša kuća razmišlja u pravcu, sad pričamo naravno na čelu, razmišlja u pravcu produkcije koja bi stvarala se ovde, ali bila namenjena inostranim tržištima, ne u smislu serviciranja usluga, nego u smislu produkcije za strane tržište? Pa mi nikada nismo ni radili servise, mi smo bili rental studija što se tiče ovih stranih produkcija, opreme i studija, ali smo uvijek bili content provider, u smislu da smo snimali svoje programe za naše potrebe. Ono što se sada trenutno dešava kod nas, snima se jedna hrvatska serija, tačnije autor je Hrvat Roman Majetić i tretira, ne znam, početak 20. veka i tako dalje, i snima se jedan sitkom. Znači mi smo, to je isto jedna, kako bih rekao, jedna stvar pokreće drugu, dolaze stranci, snimaju, onda mi kažemo, pa što ne bi i mi snimali, pa onda napišemo scenu, pa snimimo, jer već imamo i opremu, imamo i studio, imamo i ljude. I to je sada krenulo, ta produkcija igranog programa je ponovo krenula, ona je postojala ranije na Pinku 10 godina,
pre 10 godina, pa je zamrla, ili su neki drugi trendovi bili, sada se to vraća, što isto je jako dobro. I tu se obrazuje veliki broj kadrova. Vratio bih se na priču nedostatka filmskih kadrova, pošto sam se s time susreo letos, snimao sam domaći film u skromnom budžetu i jednostavno bilo je nemoguće skupiti ekipu, to je bio onako prilično teško. I tu su počeli da se pojavljaju ljudi kod mene u ekipi koji su radili nekada na filmu, pa 15 godina nisu radili, pa su se vratili, ali to je kao bicikl, ono kad jednom naučiš, znaš uvek. I zanimljiva stvar je recimo bila da je gafer nije imao koga, pa je rekao, može moj sin, on ima 22 godine, on su rekao, kako tebi odgovara, meni može. I taj se njegov sin tu kroz naš film, kako bih rekao, napravio jednog rasvetljivača. I oni su negde pred kraj snimanja onako tužno došli kod mene i rekli, mi moramo da idemo kod, ne znam, Jonatana, pošto im je on ponudio nešto što kod mene nema u ovim našim uslovima i otišli su, pa su njih za mene neke druge kolege i tako dalje i tako dalje. Stvaraju se kadrovi, stvaraju se, što se više snima, više se kadrova stvara, to je, razvija se tržište rada, to je to. Mislim da pomenemo, to je film Vikend sa Čaletom Miroslava Momčijovića, da bude jasno, potrežena od strane Filmskog centra Srbije, da. I evo, Milomira, pitanje za kraj, naglasili ste da ste ovde u svoje ime, ali gde vidite poziciju negde u budućnosti Happy televizije po ovoj osnovi? Nema to nikakve veze sa ovim razgovorom. Nema, dobro. Ali govorim o tome da se nadam da ove servisne usluge će pomoći domaćem filmu, da će ponovo srpski film imati ono mesto koje je imao zahvaljujući onim koprodukcijama. Recimo, krajem 60-ih, 70-ih godina naš film je bio ovo kao što je sad kineski, kao južnokorejski film. Dešavalo se tada da u Berlinu Žilnik pobeđuje ponoćnog kauboja, gde se otimaju Saša Petrović sa Skupljačima perja, sa Antonionijem Blow Up, da će naši filmovi imati taj rang, to je i posle imao samo Kusturica. Naši filmovi se prijavljuju na nekim festivalima, pojavljuju se, ali nije to ono što je bilo ranije kad su naši filmovi, nekoliko naših filmova je bilo nominovano među 5 za Oscara i ta svetska produkcija uticala je čak i na partizanske filmove, jer ili recimo na Marš na Drinu. Marš na Drinu produkcijski deo je mnogo bolje nego i ovi najnoviji filmovi Zaspanka za vojnika ili Kralj Petar. Iako je sada digitalna tehnika, mnogo je to modernije, nego tad su svi ti standardi koji su primenjivani u svetskom filmu u tim koprodukcijama, odmah primenjivani i u domaćem filmu. Ja se nadam da ćemo sada biti u situaciji da to primenimo. Hvala. Sada prelazimo na završni deo. To je naša voditeljka. Tako je. Moram da primetim da si tačan u minut bio. Tačan u minut. Vreme je da pogledamo rezultate tablet ankete. Prema vašem mišljenju, šta je glavni motiv stranim filmadžijama da snimaju u Srbiji? 71% odgovora kaže finansijske pogodnosti od strane države, 57% kaže dobre outdoor lokacije za snimanje, 31% kvalitetni kadrovi iz filmske industrije, 8% nešto drugo i dobri studijski uslovi 7,5. Da li neko od učesnika panela želi da da komentar na naše pitanje i odgovore? Slobodno. Iz mog iskustva stranci samo interesuje bottom line koliko će da ih košta snimanje. Sve ovo je okej, ali samo interesuje ona poslednja cifra koliko će film da ih košta. Znači da su ovde u sali odgovorili u skladu sa onim kako vaše iskustvo i pokazuje. Imamo li pitanja iz publike za paneliste? Da, imamo dva. Možemo li mikrofon da dodamo gospodinu u prvom redu? Jedan mislilac rekao je da je dobar kraj zavisi od dobrog početka. Milomir nas je posetio da smo mi imali jedan početak, ovo je drugi, nadamo se da će i kraj biti dobar. Ono što bih zamolio, obzirom da je Ana tu, a i Milomir i ostali su tu, sve da ako možete da pomognete da se više sve u Koračici izgradi onaj vizitorski centar Bate Živojinovića. Stvarno je sramota čovek koji se zove, obzirom da imamo 170.000 Kineza koji nas posećuju ovde, jer ćemo mi sačekati da svi ti Kinezi pomru i da nikada više sve nam niko ne poseti.
Milijardu je ljudi videlo što je film Walter, ajde da pomognemo. To Mladenovac sam ne može da uradi. Hvala puno. Ko hoće da da komentar? Neće niko? Evo Srđan. Radio. Srđan Vasić, Moskito produkcija. Dobro, hoće neko da napravi taj studio? Taj koji nedostaje. To je pitanje. Pitanje. Ima ih ovde za ovim stolom koji prave studije. Aha. I ima ih, s razlogom ih prave jer vide da država isplaćuje i daje redovno novac i da će biti i domaćih produkcija koje će ovde snimati u tim studijima i vide da se sada nekadašnje serije na RTS-u, Telekomu koji su imali budžet po 40 do 70 hiljada po epizodi sada idu na 200 hiljada, to je za njih isto ozbiljan zaloga i nemaju više pet nastavaka, nego imaju sezone, kao na Netflixu, tako da bit će tih studija u skorašnje doba, a ono što mi kao država tu gledamo u Anu, moramo da vodimo računa, to je da filmovi koji se snimaju menjaju percepciju našoj zemlji. I za kraj želim da vam ispričam anegdotu sa Berlinskog filmskog festivala. Berlin i publika koja Srbiju dobro poznaje i srpski film, dakle ne govorimo o nekom festivalu u Guangzhou, završava se projekcija filma Šamovi koji govori o otetim bebama u 70. i 80. godinama i prvo pitanje iz publike koliko danas košta beba u Srbiji. Dakle, predrasude o nama i o našoj kulturi i načinu u kojem se živi u Beogradu i u Srbiji su tolike da u ovom trenutku jedna ozbiljna filmska pažljiva produkcija jedino tu može da pomogne, instant pomogne. Hvala. Može slobodno. Pre nego što zaključimo panel, ali imamo pitanja sa Twittera? Da, imamo. Pitanje probudio se Twitter. Da. Pitanje sa Twittera za Milomira Marića. Da li će se Happy TV uključiti u trku domaćih televizija u produkciji TV serija ili se i dalje držite reality, a talk show i informativnog programa? Pa, spremamo i mi naše serije, imamo veliki prostor koji može da se iskoristi za studija i napravili smo međuvremenu 4-5 studija koji mogu da budu za velike show programe, a mogu i za snimanje televizijskih serija. Već imamo ponudu da u našim studijama se snimaju neke serije domaća, snimali smo i nekoliko inostranih filmova u našim studiju. Hvala. Kolega Zorane, hvala na panelu, hvala svim učesnicima.